Pa daš onaj klip, ljudi, Max snima, novi Mirage, test side, bit će dobra partija, vidjet ćete. Max će da bode 4 kila, ja ću da umrem prvi, neko će plantuje bombu i da baituje, to je plan za prvu rundu. Idemo. Ja ne baitujem nikada. Prvu rundu, brate, ajde idemo, to da bude plan za prvu rundu. A da idemo, da idemo? Da idemo, brate. Idemo da hoćeš, brate. Mariko, pošto ima bo... Ne, o, ljubiči ti što kaže. Prvo, verdo, verdo. Ja bih želeo samo da se zahvalim vam drugu Ognjenu na dobrom intro za ovaj klip. Hvala ti, Ognjena, evo, like za tebe, brate. Vrati se, uvijek ste, vrati moj. Ajmo, brate. Ajde idemo s pierom office, brate, realno. Jebno ti office, bre. One taps. Yes, kurac one taps, 8 metko one taps. Palio 6 metaka one taps. Kaki 6, brate, 26. O, oh, sorry, man. Ovo je Max navodem svog, brate. Ti spawn. Mid, upper mid. Farm point, tačka plant. One taps. Sefe posadidas. Zdravo, pape, brate moj. Da. Možeš, brate, ako hoćeš da se pozdraviš na kameru, brate, da izađeš na YouTube. Ajde, mislim. Okej, brate. Ha? Če budi na televiziji. Če izađeš na televizoru, brate. Neću. Majke mi. Da plan čekaj. A. A, B, A, B, A, B. Otvorim rune, pa nema. Fuck, čovjek. To stje. Kako si ima vrišta na taj klip? A, B. A, B, A, B, A, B, A, B. Operanja, M, T, Š, P, K, T, Č, P, S. To je čivo. I sad uđeš na thumbnail, staviš tog lika. To stje. Nije clickbait. Braćo, koliko sam pojene na farmove već, a? Pogledaj, da li imate 5, 6, 6 pojena? Ne. Da, 0, 1. Šta će ovaj lik, brate? Ne razumijem, koji je njegov problem? Give me that pump. 1, 2, 2. Znači, ispojena. Ali ovo je bukvalno vrati. Sam sve da se prelazi. Znam. Hej, hej, Monika. Hej, podej, Monika. Nisam vipao shot, sva sreća, short main. You don't plant, man, you let me plant, give me the bomb. Ubi ga. Izgubit ću pojene, brate. Hoću da se tradujemo, Giška? Hoću, brate. Ne, s tebe, zahlipi me na 2% oružije, brate. Ne, ti meni bombu, ja tebi AWP. Ne budi trebno sve to bude. Delik. Ramp. Se mislim, nije mi dobro da koljem, bro, pa ću ja da dobro. Pideras. Ne mene, bro. Ajmo, braću, sad da ih odvalimo, braću. Jebat ćemo im kevu. Portović tebe. Laguješ opet, a jel laguješ opet? Vič. Ajde se ljutiš na mene. Ej, ajde sad. A to zalaguj sad jednom, brta, mak će ti zabada, ne? To će ti na stvarno misli, samo hvalima će dobiti. Gde si, brate? Dođi, brate. Dođi, gore da je bilo. Ajde šine, djete. Ne, razli su žuti da skočiš. Ah.
Fail, minus en dek. Leđa, Max. Two or three. Sa smutom, brat. Nisam. Kako krađe glave, brat. Ne idem. Famas, famas, brat. Pomoći na B. Oni nekad se svađaju strano, ali koji su isti, jem. Bukvalno da mi skineš ono... Pa zato si svađaju, brat. Da im piše, razumeš, ne bi provalio. Znaš ono, minus i minus, plus i plus odbijaju, brat. To, brat. Kako se plus i plus odbijaju, brat? Pa lako. I uza nekad magnet u ruke. Kako ti radiš u ozbiljnoj firmi? Bukvalno. Minus i minus daju plus, plus i plus daju plus. Ne, nema matematika, nego fizika, konj. O bože. Ne, sve mena. Još imaš ali ono... Ali ne imaš. Ne, pa šta. Plan, plan toga mora. Sorry. On je... Ja ne mogu da vede. Uvijete resu. Naked Mach 10. 5 enemies and 1. Naked Mach 10. Braćo, znate kako sam ovo odigrao? Evo, ti ja bih više kad znaš što zumaš. Ležim, ležim u stolici i igram, brate. Dobar middle. In smoke was. Kako sam prvi završio ovo je lavi? Eto.